Dajte mi nešto ukusno, na primjer ovo. Ne vidim ništa. To su američke palačinke. O, to umem. Idemo. Ova tamna lopatica je baš ono što mi treba. Spremna sam. Ok, sve mi je pri ruci. Dakle, sad ću spremiti ukusne palačinke. Moja lopatica. Odlično, testo je ispalo. Sipat ću ga u tiganj ovako. I naravno treba prevrnuti. Prva je spremna, lepota. Ne volim belu boju. Stvar, donesi mi moju omiljenu boju. Takva čudna stvarčica. Tako je bolje, hvala. Sipat ću malo boje i promešat ću. Sada to ide u tiganj. Da, veoma lepo. Baš mi se sviđa. Što ja da uradim? O, smislila sam. Spremit ću neobičnu palačinku. Ovako. Odlično mi ide. Nešto nedostaje. Hej, šta se tamo zaglavilo? Juj. Ups. Usput, to je vrlo ukusno. Jao, sva si prljava. Treba više boja. Sad treba samo prevrnuti. Jao, divno. Kod mene je već sve spremno. Uzet ću malo sirupa. Baš ukusno. Wow! Crne palačinke su najukusnije. Jao, šta je to spremila? Crveni će biti taman. Sipat ću što više, ovako. I sve ću ukrasiti paukovima. Jao, fuj! To je to. Izvoli, probaj. Probaj mog jednoroga. Ukusan je. Moje palačinke su bolje. Probaj. Ne, probaj moje. Wow, sva jela izgledaju baš ukusno. A šta je to? Sklonit ću paukove. Sad mogu probati. Sviđa mi se. Koje sljedeće da probam? Želim ovu. O, baš lepo. Poješću je celu. Mnogo je dobra. A sad ću probati ove. Jao, predivno. Da, ove palačinke su najbolje. To, pobedila sam. Sad čekajte malo. Eto, hoćete uspjeti? Ok. Nije vreme za spavanje. Stvar, probudi je. Jao, ne plaši me. Pomfrit. Sad ću ga spremiti, dušo. Prvo treba očistiti krompir. O, sviđa mi se. To baš smiruje živce. Sad ću sve brzo uraditi. Ups, izvinjavam se. Dakle, sve je spremno, stavit ću na dasku i seći ovako. Brzo. Odlično mi ide. Cela planina krompira. A sad ću dodati ovo. Lepota. Treba potresti još malo. Wow, kakva boja. Malo zelene, žute. Uzet ću sve boje. A sad ga treba ispržiti. Što više ulja, ovako. Taman. Sad treba svu ovu lepotu staviti u tiganj. Odlično, sve spremno. Jao, prelepo. Ja ću uzeti specijalni nož. Tako će biti lepo. I seći ću krompir. Sve je spremno. Sipat ću na tiganj što više ulja da bi se krompir dobro ispržio. Sipat ću odmah sve. Ovako. Prelepo. Sve je spremno. Mogu staviti na tanjir. I naravno, treba sos. O, izgleda ukusno. Moj pomfrit je spreman, ali nedostaje mu boje. Jao. O, ko je to? Moram se umiti. Na meni je previše crne boje. O, Sreda, jesi li to ti? Šta ćeš da radiš? Obojit ću pomfrit. Jo, što? Sad je lepo. Pogledaj šta sam napravila. Probaj moje jelo. I moje. Odakle da počnem? O, šta je to? Umočit ću sos. Pitam se kakav je ukus.
Sviđa mi se. Želim još. Prelepo. Ovo izgleda također privlačno. Nije loše. Super. Šta je ovdje? Da, i ovo jelo je dobro. Želim da pojedem sve. Ne staj više u mene. Mary, jesi li dobro? Da, ukus je nevjerovatan. Želim ovo. Šta je tamo? To je cheeseburger. Spremna sam. Ne brini. Trebaju mi lepinje. Evo ih. Malo ću ih ispržiti. Sad trebam leveno meso. Napravit ću pljeskavicu i stavit ću ju u tiganj. Tako je, ispala je divna sočna pljeskavica. Dalje treba sir, salata, pljeskavica i cheeseburger je spreman. Izgleda divno. Lepine su baš banalne. Šta da uzmem umjesto njih? Tačno, slatkiši. To mi treba. Krofne. Uzet ću jednu i seći ću je. Njam. Omlet ne treba. Stavit ću gore čokoladu i dodat ću jel. Moram ga probati. Kako kiselo. Stavit ću ga na čokoladu i onda marshmallow. Dodat ću žele bombona. Jao, kako lepo. Dalje sirup od jagoda i krofne na vrhu. Jeste vidjeli? Ja ću ispržiti pljeskavicu sa lepinjom. Od sira ću napraviti zubi. To će biti sladak monstrum. Nedostaje mu krastavac i nešto crveno. Napravit ću rupice i sipat ću u njih malo majoneza. Gdje da uzmem oči? Evo ih. Stvar, uzmi ih. Kakav užas. Sad ću uzeti moje oči. To mi treba. Moje remek delo je spremno. To je to. Moj cheeseburger je najukusniji. Spremila sam odlično jelo. Vidi, moj cheeseburger traži da ga pojedeš. Kako je sve lepo. Jedva čekam da probam. Šta je to? Pitam se kakav je ukus. To je divno. A šta je ovdje? Običan cheeseburger. Probat ću. Pa ništa posebno. Ovaj cheeseburger izgleda zanimljivo. Neverovatan je. Da. Odličan je. Biram ovaj. Kako? Koji je sljedeći zadatak? Sad sam žedna. Hoću ovakav koktel od čokolade. To je lako. Moram da vidim šta je tamo. Biće urađeno. Sad ću sve spremiti. Šta mi treba? Uzet ću mlijeko. Što više. Sada kakao. Također ga ne treba štediti da bi koktel bio sladak. Sve to ću promešati i dodati tajni sastojak. Čokoladu. Odlično. Sad ponovo mešam. Sipat ću koktel u svoju omiljenu čašu. Eto, završila sam. A šta ja da smislim? Ukusna čokolada. Prelepo. Da, to mi treba. Sad treba sipati šećer. Zar to nije previše? Taman. Treba što više šećera, tako će biti lepše. Još i još. I treba mi mlijeko. Ne otvara se. Jadna. Dešava se. Ukusno. Dakle, mlijeko i malo boje. Ta boja mi je omiljena. Moj koktel će biti veoma lep. Dajem sve od sebe. Umačem čašu. I sad dodajem konfete. Sad mogu sipati koktel. Ne do kraja jer hoću još da dodam šlag. Prelepo. Sad šlag i ukras. Tako je. Hej, stvar. Treba mi ovo.
Šta? Sirup. Naravno, crvene boje. Umočit ću čašu u njega, tako je. I preliću ga ovako. Malo koktela. I gore šlak. Ukrasit ću slepim miševima. I stavit ću slamku. Gotovo. Pogledaj kakav lep koktel imam. Ovo je za tebe. Probaj moje piće. Odakle da počnem? Ovaj koktel izgleda baš dobro. Njega ću prvo da probam. Šlak. Mnogo ga volim. A šta je ovo? Jao, to je baka napravila. Probat ću. Sviđa mi se. A ovo je nešto čudno. Je li to sigurno koktel? Slepe miševe treba skloniti. Baš su gadne. Jao, plašim se. O, ukusni loš. Ali pobedio je ovaj koktel. O, super. Dakle, sad ću uzeti sladoled od vanile. I stavit ću ga u blender. Šta mi još treba? Jao, fuj. Gadni sir. Sve to ću pomešati zajedno. O, da. Veoma lepa plava boja. Ali miris i ukus su odvratni. Sipat ću to u aparat za sladoled. To je to. Sladoled je spreman. Trebalo bi ga ukrasiti nekako. Takav sladoled je najbolje ukrasiti crvima. Fuj, kako gadno. Stavit ću ga ovdje. A drugi sladoled će biti ukusan. Uzet ću crveni sladoled. Sad čim da ga pomešam. Da, znam. Sa ovim slatkim dijelom. Malo crvenog, malo plavog. Trebalo bi da dobijem ljubičastu boju. O, dobila sam boju maline. Super, mnogo lepo. Sad treba sipati to u aparat. Jao, boje je ekstra. I ukus je nevjerovatan. Sad treba dodati ukrase. M&M's bombone će biti taman. Divno. Stavit ću ga ovdje. Pitam se ko će koji sladoled dobiti. Ja ću biti prva. O, da. To je mnogo ukusno. Hoću i ja takav sladoled. Mnogo je dobar. Oduševljena sam. I kornet je tako hrskav cool. Blago meni. A sad ti probaj. Hajde. Dobro. Jao, fuj. Neću to jesti. Nema šanse. Jedi, to je za tebe. Fuj, odvratan je. Povratit ću. Ne mogu više. Bolje što brže da završim to. Kako to jedeš? Jao, kako gadno. To je najgore što sam jela. Umreću. Baš si smešna. Sad će biti nešto zanimljivo. Ovaj sladoled će biti taman za moju ideju. Sad čime da ga pomešam? Da, znam. Uzet ću senf. Sladoled sa senfom. Biće mnogo ljut. Jedva čekam da ga neko pojede. Boja će sigurno biti lepa, ali ukus se nikome neće dopasti. Baš me zanima ko će ga dobiti. Dakle, sve je spremno. Ostaje samo da napravim sladoled od toga. Da, kao što sam i mislila, boja je zaista lepa. Ali ukrasit ću ga hranom za mačke. To je gadno čak i gledati. To je to, stavljam ga ovdje. Sad ću spremiti nešto lepše. Sladoled od čokolade, to mi treba. Moram ga sa nečim pomešati. Sos od jagoda će biti super. Sipat ću što više. Biće veoma slatko. Promešat ću jagode i čokoladu. O, da, divno. To je ekstra. Sipat ću sve to unutra i napravit ću najbolji sladoled od čokolade. A sad ću ga lepo ukrasiti. Tako je. Svaka mi čast. Stavljam ga ovdje. Ko će ga pojesti? Blago njemu. Wow, kako zanimljivo. Hajde da igramo kamen, papir, makaze. O, pobedila sam. Da vidimo šta sam dobila. Izgleda dobro.
O ne, pogrešila sam. To je nešto odvratno. Fuj, kakav užas. Jedi. Mačja hrana, fuj. Gotovo, sve sam pojela. Brzo si završila? Sada ti. Dobro. O da, dobila sam mnogo lep sladoled. Mnogo mi se sviđa, a rado ću pojesti sve. To nije fair. Opet ću uzeti sladoled od vanile, ali to nije dovoljno. Treba još nešto. Fuj, mrzim ribu, ali to neću ja jesti, tako da ću dodati mnogo ribe. Još nikad nisam pravila sladoled sa ribom i uzet ću još brokoli za bolji efekat. Ne mogu ni da zamislim kakav će ukus biti. Na prvi pogled se čini da je to običan sladoled, ali samo ja znam kakav je u stvari. Ostalo ga je ukrasiti nekako. Marshmallow, da. To je prevara da bi devojke pomislile da je sladoled lep. Stavit ću ga u kutiju. Znači, opet mi treba sladoled od vanile. Ali ovaj put ću ga pomešati sa nečim ukusnim. Ipak ne. Uzet ću morski kupus. Ovaj sladoled će također imati zelenu boju. Stavit ću to u aparat da bi ispao pravi sladoled. I njega ću posuti nečim ukusnim. Naprimjer, ovim slatkim konfetama. Da, izgleda nevjerovatno, ali sami znate kakvo je u stvari. Sve je spremno. Mogu li ja prva probati? Šta je tamo? O, kakav lep sladoled. O, ne. Ukus je odvratan. Stvarno? Moram ga što brže pojesti. To je bilo užasno, kao da sam jela travu. Sad ti. Šta onda mene čeka? O, moj sladoled je sa marshmallowom. Prelepo. Ne, nije. Pogrešila sam. I moj sladoled je ružan. Povratit ću. Jedi to brže. Ne mogu. Ima ukus ribe. Neću. Dobro. To je nemoguće jesti. Vako, prestani da se igraš. U prvoj rundi želim da mi spremite žele sa ukusom kole. Pa to je lako. Barem za mene. A žele? Još nikad u životu nisam pravila to. A ja sam već smislila odakle da počnem. Za početak naravno treba uzeti kolu. Što spektakularnije to uradim, bit će bolje. Pa skoro savršeno, osim nekoliko kapi na mene. A Gilo, briši se bolje. To je nekulturno. Hvala bako. Za početak moram da oslobodim flašu sa kolom. Uradit ću to na najprijatniji način. A sad će biti podrigivanje. Jao, ovo dete iz šume. U kolu treba dodati malo bombona. Sa njima će biti lepše i ukusnije. Zatim u istu flašu ću sipati kukuruzni sirup. Zahvaljujući njemu će se moja kola pretvoriti u žele. Ostaje samo da potresam sve to. Jao, izvinjavam se. Joj, nisam znala da je kukuruzni sirup tako lepljiv. Moram nekako otkinuti ovu flašu. Inače, kako će Viki probati moje remek delo? Hajde, ostalo još malo. Uspelo je. Pa, to je to, moje jelo je spremno. Sad ga treba malo ohladiti, da bi se još više steglo. Tako je. Ajoj, to je previše komplikovano. Ja ću samo uzeti med i staviti ga u led. Tako je. Zar to nije genijalna ideja? Ma vi nemate pojma. Pokazat ću vam kako se sprema pravi žele. Za početak kolu treba sipati u tiganj. Nakon toga ću dodati žele bombone sa ukusom kole. Rastopit će se i učiniti moje jelo još ukusnijim. Posljednji sastojak je tajni. On će dodati sjajan objelu. Sada ovu tečnost treba dobro prokuvati u tiganju. A kada žele bude spreman, može se sipati u flašu.
Svaka mi čast. I posljednji korak je hlađenje želeja. To je najbolje raditi uz pomoć tečnog azota. To je to, sad treba sačekati nekoliko sekundi. Deco, budite pažljivi i ne dirajte azot bez roditelja. Gotovo, Viki, vreme je da odabereš pobednika. Odakle da počnem? Sva jela izgledaju lepo. Dobro, neka prva bude baka. Pa, ovo baš liči na običan med. Sad ću probati jelo šefa. Izgleda lepo, ali ne razumijem zašto tako sjaji. Kao da nije jestivo. Pa, ostale samo Jill. To je veoma ukusno. Mislim da je svim očigledno ko je pobednik. Jill, čestitam. To znala sam. Dala sam sve od sebe. Jao, šta je to? To je sve što je potrebno za pripremu vafla. Baš mi se jedu. Važi. Vafle, ali kako se spremaju? Baka to najbolje zna. I sigurno znam kakve vafle najviše voli moja unuka. Prvo treba napraviti testo. Tu nema ništa teško. Brašno, jaja, maslac i naravno šećer i mleko. A mleko je inače veoma ukusno. Eto, testo je skoro spremno. Baš sam brza, jel da, šefe? Ne bih tako rekla. Moj aparat će sve učiniti mnogo brže. Jao, kako to? Moram se ubrzati. Moram napraviti najbolje vafle. Jill, izvini, ali sa 2 mutilice će biti brže. Nešto sumnjam. Eto, ja sam već završila. Preostalo je samo obojiti testo u različite boje. Da, tako je. Koristit ću najlepše boje. Divno. Sad mogu početi da pečem vafle. Kao što ste shvatili, moje vafle će biti šarene. A moje vafle nisu samo lepe, već i ukusne. Već sam ih probala. Divno. Šta? Da li još uvijek mislite da se možete takmičiti sa mnom? Kako da ne? Moja vafla boje duge je već spremna. Sad je treba lepo servirati. Zašto ne bih uzela crni tanir? A šlak će igrati ulogu oblaka. Ni malo šarenih konfeta neće škoditi. Okay. Da, odlično. Ja znam da moja unuka najviše voli bajkine vafle. I već su spremne. Ukrasit ću ih sladoledom i voćem. To je najbolji ukras za letnji dan. Ni malo javorovog sirupa neće škoditi. Odlično. To je to. Jilla, gdje su tvoje vafle? Mirno, sve je pod kontrolom. Sad će biti još vafla. Ili ne. Izgleda da sam napravila premalo testa. Ali nema veze. Sigurno ću naći nešto u mom rancu. Dakle si ti u mom rancu? Nisi mi sad potreban. A evo nudla. Sad ću napraviti vafle od njih. Pogledajte. Ispalo je cool. Ne mislim tako. Nikad to ne bih pojela. Ovo i nije za tebe, nego za Viki. Tako je. Ovo, prvi put vidim takvu vaflu. Zanimljivo. Nadam se da me ukus neće razočarati. Fuj, odvratno. Najgore što sam ikad jela. Dobro je što je baka spremila normalne vafle. Njene vafle su uvek ukusne. Jao, hvala bako, to je mnogo ukusno. Oho, a šef Annie je spremila pravo umetničko delo. Njeno jelo nije samo lepo, već i ukusno. Bravo! Koga da izaberem? Ali bakine vafle su ipak najbolje. To, znala sam da ću pobediti.
Dobrodošli u izazov za umetnike. To je cool ideja. Čokoladnu fontanu će dobiti ona od vas koja će je najbolje nacrtati. Ako se svi slažu, vreme da krenemo. Zaboravio sam da vam kažem da morate crtati bez ruku, to je obavezno pravilo. Ako vam je sve jasno, onda počnite. Sigurna sam da ću dobiti fontanu. Imam nesposobne konkurente. Ko nam kaže to? Osjećam da ću ja dobiti čokoladnu fontanu. Mnogo mi se sviđa kako crtam. Šta još? Biće moja. Samo što mi se za sad ne sviđa kako mi ide. Možda treba da promenim taktiku. Mislim da će biti zgodnije da slikam flomasterima. Ovako. Dobro mi ide. Tako je, flomaster. I ja ću da slikam sa njim. Jao, ne možeš ni da otvoriš flomaster. To nije smiješno. Šta da radim? Svi imaju tako lepe crteže. Nema veze. Ako ja ne mogu lepo da nacrtam, onda moram učiniti da i svi ostali pokvare svoje crteže. Mislim da će mi Pero pomoći. Šta si uradila? Zbog tebe sam upropastila svoj crtež. Nemaš sreće. A zašto se ti smeješ? Mogu i tebi da pokvarim crtež. Također možeš da se oprotiš sa svojim crtežom i njega ću uništiti. Znaćeš kako da se smeješ, Samanti. Ne, nemoj. Tako je i treba. Chelsea, što si ti tako zadovoljna? Sad ću i tvoj crtež pokvariti. Nemoj, molim te. Devojke, vreme vam je isteklo. Pokažite crteže. Ja nisam stigla da pokvarim crtež Chelsea. Hajde da vidimo šta ste nacrtali. Mary, šta je to? Ovo izgleda ne kao fontana, već kao neka mrlja. Samantha, ni tvoj crtež ni nešto. Zašto se nisi trudila? A kako vam se sviđa moj rad? Pa, bolje od ostalih. Ali mogla si i bolje da nacrtaš. Ok, pošto su drugi crteži još gori, da nas pobeđuje Chelsea. Juhu, najviše sam se trudila, zato sam dobila ovu nagradu. Misliš da možeš sama da piješ čokoladu? Grešiš, možemo i mi. Čak imamo i slamčice posebno za to. Kako ukusno. Hej, gdje mi je čokolada? Pa ti si naša prijateljica, zato si se podelila sa nama. Lopovi. Da li ste spremni za sljedeću rundu? Ovaj put vaša nagrada će biti još bolja. Pogledajte. Jao, kakva duša. Da, i dobro je ručao, pa je se ukakio i vaša nagrada će biti ova lepa kaka. Ko najbolje nacrta, dobit će. Želim vam sreću, a vaše vrijeme je krenulo. Ali ne želim dobiti kaku, samo treba nacrtati nešto drugo. Moram da napravim najgori crtež u svom životu, znam. Nema ništa gore od crtanja nogom. Odmah se izvinjavam za miris. Šta je to? Je li to počeo nuklearni rat? Odakle dolazi taj smrad? To je samo moja nogica. Mislim da će ostali nacrtati nešto lepo, a ja ću samo šarati flomasterom po papiru. Tako će sigurno ispasti ružno i neću dobiti kaku. Jao, izgubila sam brown flomaster, hitno mi treba zamana. Joj, sve mi pada iz ruku. Što sam tako smotana? Pitam se što su ostali nacrtali. To je to, nemate više vremena, dajte da vidim. Već? Dobro je, spremna sam da pokažem svoj crtež. Chelsea, očekivao sam više od tebe. Samantha, svaka ti čast, imaš divan crtež. Marija, zašto ti spavaš? Ne spavam. Evo mog crteža. Joj, to je prava kaka, to znači da ti dobiješ ovu nagradu. Hajde da čestitamo Mary. Kako? Jao.
Po pravilama moraš je pojesti. Stvarno? Ali možda ću ipak imati sreće i ispostavit će se da je to samo čokolada? Oj, stvarno jede kaku? Vi ste kaka, ovo je ukusni čokoladni krem. Hoćete možda da probate? Pa dobro, ne morate. Devojke, da li ste spremni za sljedeću borbu? Ovog puta ćete se boriti za najslađeg mačića. Kako je mali? Da, i mnogo je sladak. Ako ga dobro nacrtate, onda je vaš. Ovaj put ćete morati da slikate kredama na svom licu. I ja mogu samo da vam poželim sreću, vreme je krenulo. Stvarno, zašto bih crtala nešto na papiru ako i samo izgledam kao slatka maca? Samo treba dodati nekoliko detalja na lice i to je to. I ja izgledam kao mačka, mjau, i najbolje sam u šminkanju. Možete se mučiti koliko god želite, a ja sam jedina koja se sjetila da uzme ogledalo. Bez njega sigurno neću nacrtati ništa normalno. Osim toga, to nije zabranjeno. Ja ću sigurno pobediti. Chelsea uopšte ne zna da crta, Mary? Jao, korišćenje ogledala je protiv pravila. Kako te nije sramota? Vidi Chelsea kako je bezobrazna. Da, to nije fair. Moramo da naučimo Mary. Hajde da joj skinemo šminku. Mary, jesi li spremna za tuširanje? Eto ti. Ne, zašto ste to uradili? Mogla sam osvojiti ovu slatku macu. Tako je maca. Ako Samantha nastavi tako lepo da se šminka, sigurno će pobediti. Moram i njoj pokvariti šminku. Samantha, boja ti se razmazala. Gde, reci mi, popravit ću. Bolje da ja da ti pomognem, nije mi teško. Sad je super, sviđa mi se. Hvala puno. Devojke, pokažite svoje lica da vidim šta ste napravili. Mary, opet se nisi trudila. Maca ne sme da vidi taj užas. Samantha, jesi li uopšte vidjela kako mačka izgleda? Zašto si nacrtala gusara? Gusar? Koji gusar? Chelsea, to si ti. Tako ti treba. A sad će voditelj da vidi moje lice. Da, Chelsea je opet pobedila. Jer kod ostalih je sve mnogo gore. To sad je ovaj mališan moj. Joj, apće. Izgleda da je se vratila moja dečja alergija na mačke. Apće. Pa dobro, nema veze, mačka će biti u sigurnim rukama. Mary i ja ćemo se pobrinuti za nju. Ne, moje je. Izleči se prvo, a onda ćemo ti dati